In the darkness of the forest, Shere Khan's on the prowl. Mowgli stops to listen as he hears a mighty growl. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. Bagheera and Baloo are at the makeup side. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. Bravi Book. Zašto moram svakog jutra da polivam lice hladnom vodom? Zato što je to najbolji način da započneš dan. A zašto onda to Bagheera ne radi? Zato što Bagheera još uvek spava. Osim toga, on mrzi vodu. Oh. Mowgli, vrati se, to nije... Wow! Sklanjaj ruke od tog jelena, to je moj plen, nećeš mi ga ukrasti. Šta? Ja nisam... Šta je bilo, Faona? Vidjet ćemo šta će Akela da kaže na ovo. Faona, čekaj! Nisam... Zar ne vidiš da je to trik? Faona pokušava da te odstrani iz vučeg čopora. Ponovo. Vuk nikada ne bi pokušao da ukrade plen drugog vuka. Mowgli nije jedan od nas. On nije pravi vuk. To je ozbiljna optužba. Ali nisam pokušao da ukradem njegov plen. Naravno da nije. Da li si bio prisutan? Pa ne, nisam baš, ali... Kome ćeš da veruješ? Svom unuku ili ovom došljaku? Vidim samo jedan način za rešavanje ovog problema. Mowgli će raditi test koji svi mladi članovi čopora moraju da prođu da bi dokazali da su pravi vukovi. Test Doline Izmaglice. Nećeš ništa videti u varljivoj izmaglici. Morat ćeš da prepoznaš opasnosti doline po mirisima i zvukovima. Imamo jako malo vremena. Možeš li mi reći šta je ovo? Miriše na reku. Riba. Pogrešio sam. A ovo? Neka vrsta voća. Aha, postaješ sve bolji. A ovo? Odvratno. Nemam pojma. Nema ni veze. Dovoljno mirisa. Sada ćemo probati zvuke. Slušaj pažljivo. Baloo. Ops, izvini Bagheera. Bagheera se vratio. Vreme je za ručak! Šta kažeš na ručak, Širkane? Ti, ove mrljave, bedne, zalogajčiće, nazivaš ručkom. Pokušavaš da me izgladniš? Obreni se da mi obezbediš pravu tigrovsku hranu, dok me ne ozdravi šapa. Nekog jelena, ili divlju svinju, ili najbolje od svega. Čovekovog mladunca. Da, Širkane, naravno, Širkane. Odmah, Širkane. Faona. Tiše, ovo je samo za tvoje uši. Mowgli ide tamo. Sam? Zašto si došao to da mi kažeš? Računam na tebe kako Mowgli ne bi izašao iz doline izmaglica. Živ. A zašto se sam ne pobrineš za njega? Akela zna kako bih se ja rado otarasio Mowglija. Moram da se nađem s njim na ulazu u dolinu. Hajde! Samo malo. Širkane, pogodi što ima za večeru. Misliš da sam dovoljno dobro da položim test? Pa, teško je reći. Spreman, Mowgli? Mislim da jesam. Pravila su jednostavna. Moraš sam da pređeš dolinu i da se nađeš sa mnom na suprotnom kraju. I donesi tri znaka da dokažeš da si uspešno savladao tri prepreke. Cvet iz džinovskog kaktusa, kamenčić iz vrelog izvora i list crnog žbuna. To nismo vežbali. Šta ako je Mowgli u nevolji? Bićemo na grebenu na dovoljnoj udaljenosti da ga čujemo. Mowgli može lako da nas upozori ako je hitno. Šta ako me vide ili čuju? Neće ako budeš oprezan. U izmaglici lako možeš da nađeš način da Mowgli nestane.
Tiho i brzo, bez brige. Gde je Faona? Trebalo bi da bude tu. Moram da idem, nemoj me izneveriti. Ovde sam, Akela. U šumi kaktusa osluškuj fijukanje, a vreli izvori imaju miris pokvarenih jaja. A crni žbun... Žao mi je, Baloo. Vreme je da mogli krene. Ne brini. Dobro si me podučio. Sada je sve na meni. To malo stvorenje. Evo, bit ćeš bezbedna sa mnom. Nadam se. Moram brzo da idem na vrhovima prstiju, načuljenih ušiju i da njušim. Uspeli smo. Akela! Baloo! Prošao se pored džinovskih kaktusa! Jedan manje! Ostaje još dva! Bravo, Mogli! Samo nastavi! Ovaj smrad! Znači zato ima toliko izmaglice! Ti gledaš? Jesi li video? Izgledalo je kao Shere Khan. Bolje da proverimo. Ne! Idem ja. Zašto si još uvek nisi otarasio Moglija? Nisam imao sreće. Ali ovoga puta ću ga namamiti pomoću ovoga. Izgnječit ću ga sa ovim kamenom. Bolje da ti taj plan uspe. Proverio sam. Bio je to jelen. Kao onaj što si koristio za lažni incident u lovu. Ali tvoj prljavi trik nije uspeo. Mogli će položiti test pravog vuka. Kakva šteta. Trudio si se uzalud. Nije bilo uzalud. Ni... Šta si tačno hteo da kažeš? Ništa. Lagao si me. Oduvek sam znao da si ljubomoran na Moglija, ali ne mogu da verujem da možeš da odeš toliko daleko. Znači, nema potrebe da Mogli polaže test? Ne, nema. Mogli! Mogli! Baloo! Ne! Mogli! Baloo? Mogli! Baloo! Jesi li to ti? Wow! Faona je priznao! Upomoć! Upomoć! Sklanjajte ih! Sklanjajte ih s mene! Tabaki! Crne larve, one žive na lišću ovoga žbunja. Njihov ugriz je jako bolan i parališe. Uskoro će biti ukočen. O ne!
prekasno. Ne brini, ugrizi će popustiti za par sati. Hvala ti, ptičice. Mogliju nije trebalo ovo da dokaže da je vredan član našeg čopora. Što ne mogu reći i za svog sopstvenog unuka. On je pravi vuk. Samo mi je prašina upala u oči. Prašina? Da. Naravno. Uloge tumačili Jelena Stojiljković, Tomaš Sarić, Milan Tubić, Milan Antonić i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Tonska obrada Dejan Pavlović. Produkcija Studio Studio.